moj utisci ovom takmičenju su savršeni zato što smo, to jest ne svi, ali ja sam se skroz neplanirano prijavio za takmičenje i nisam očekivao ništa da postignem i ostvarim, ali eto, desilo se i osvojio sam drugo mjesto. Takmičenje se svodi na to da osmišljamo neku ideju koja će pomoći nečemu, u ovom slučaju to bi to bilo konkretno da poboljšamo rad hotela da bi primamili klijente. I moja ekipa i ja smo došli na ideju da to bude nešto novo, inovativno što neće svaki tim da uradi. I rešili smo da to bude 5G mreža, to jest dodavanje i implementiranje 5G mreže u hotelima. Šta to znači? To za neko ko ne zna? Pa to je neverovatno brz internet koji će omogućiti da ceo sistem u hotelu bude povezan, onda automatizacija će da dostigne svoj vrhunac, sve će da ide lakše i brže. I to je u 21. veku nešto što je svima potrebno, bez interneta gotovo da niko ne može da funkcioniše. I to je izgleda naišlo na odobravanje i na dobru reakciju ljudi koji su vas ocenjivali. Tako je, to trenutno nije poznato u svetu, to je poznato, ali nije dostupno svima, ali kroz nekoliko godina će da bude veoma popularno i priznato skoro svuda u svetu. Dobro, s obzirom da si se istakao i kada je preduzetništvo u pitanju, da li bi voleo da se time baviš u budući ili su tvoje interesovanje ipak naklonjenije drugim oblastima? Pa, iskreno, moje interesovanje su naklonjenije drugim oblastima, ali ako nešto ispadne, možda na kraju bude i preduzetništvo.